Ćao, dragi moji! Kao što vidite, snimam vam iz kuće. Trenutno sam u kućnom izdanju. Nisam se sredila, iako mi je Maki rekla sredi se malo, snimaš za YouTube, ali neću moram pa, da se sredim. Pa da, možeš malo se središ, uvijek kod neka kućna izdanja. Pa, jel tako da najviše volite ova kućna izdanja? Mislim, stvarno, Marijana želi da me sabotira u mom snimanju i da znate da je ona jedini krivac zašto ja nemam snimke na YouTube-u i zašto vam ne snimam duže, jer ona ne želi da me snima, a onda kada ja uzmem ovako sama da se snimam, onda ona kao, ajde sredi se malo, idi ovo, idi našminkaj se. Sram te bilo. Tako da htjela je i ovaj video da mi sabotira, ali sam ja uspjela da se izborim i rekla sam ne, neće moći tako, idem da snimim, pa makar bilo i u ovoj majici sa ovim medvjedićem. I ne našminkana, i sa malo prljavom kosom. Ja sam kriva za to. Maki je kriva. Nema ti snimim sad kako jedeš. Da. Ovaj, uglavnom, uvijek je kriv neko treći. Ja nisam kriva nikada. Razlog snimanja ovog videa je što sam dobila ovaj predivni paketić. Okrenut ću vam ovako da vidite. Od YouTube-a, ali ne vidite da piše od... Mislim, vidite, nazire se malo kao... Ovaj, od YouTube-a je stiglo i stiglo još prije 2 sedmice, ali pošto ja nisam bila tu kući, stiglo je kod babe, a onda je babo transportovao ovamo mami, a onda mama se napravila pametna, pa otvorila ovaj paket da vidi šta se to nalazi unutra, tako da neće biti unboxing onako kompletan, ali bit će to na pola, nema veze. Uglavnom, znate da sam očekivala da mi stigne play button od YouTube-a i stigao je. Ovdje imamo jedno predivno pismo od YouTube-a gdje se oni zahvaljuju. Zahvaljuju, mislim ono, uzbuđeni su kao i ja, očekuju da će porasti još broj pratioca na YouTube-u, da ovaj, eto, postoje 3 ova play buttona i da je ovo prvi koji osvajam i da ovaj, šta ono još Marijana, sada da im ne čitam sve ovo. Uglavnom zapravo što postojiš, gospođi. Da, uglavnom zahvalni su mi što postojim i kažu tebe Dalila da nema na ovom YouTube-u. Pa mi ne znamo šta bi radili. Tako da ovaj, ovo je prva, kažu, zahvalnica koju sam dobila. Biće i kaže još ako nastavim da budem ovako dobra i da im dižem ovoliko rejting na YouTube-u. Realno. Šta hoćete? Na YouTube-u samo Dalila, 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 Dalila. Da li ovako, da li sa mog kanala, da li sa tuđih kanala, da li, ne znam, sa Pinka, sa ovog, sa onog. Ali tu sam, kako god. Tako da, eto, oni se zahvaljuju. Ime svi ovih. Uspili se malo. Evo je mama, kritika. Dobro, kažem vam, šalim se stvarno. Mama, moram malo da se našalim sa ljudima, ne mogu da budem toliko ozbiljna. Nema da se šali se, ali ispaše sad da nije to što stoji tu napisano. A nije, stvarno piše da su zahvalni, eto što sam uspjela da ono, doguram do 100.000 subscribera i tako dalje i tako dalje i da to neće biti prvi. Misle da ću dobijati još, znači sad trebam da idem na 1 milion subscribera da bi dobila drugi, pa onda tako dalje, ali do 1 milion, sigurno ću imati jedno 40 godina kad budem došla do 1 milion subscribera. Marijana će dotad biti i baba. Ok. Ovo ću vam pokažem. Evo vidite, to su ta 3, znači imamo srebreni, zlatni i dijamantski. Ja sam dobila ovaj prvi, pa onda bi trebala ovaj, a ovaj vjerojatno neću nikad dobiti. Dobit ćeš ako bunda. Nikad. Tan, taran, ne. Aplauz, molim vas. Molim vas. Bravo, Teddy, ti udala šapicama svojim. Daj, Teddy. Evo ga. Sad ćemo da ga izvadimo iz ovog celofana. I da vam pokažem. Ovdje se nalazi ogledalo. Vidite, već se vidi telefon. I ovdje piše Dalila Dragojević 93, kao što je ime kanala. Za 100.000 subscribera. Evo. I ja moram da vam kažem da sam jako ponosna što imam ovo u svojim rukama. Iskreno mislila sam da neće YouTube pronaći adresu šepku. Ali šepak je sada postao metropola, tako da pošte dolaze, vidite, iz aviona padaju paketi.
Jako sam stvarno srećna što imam ovo u svojim rukama. Pronaći ću mu jedno jako lijepo mjesto u kući. Aha, evo, mama na ogledalu se vidi. Ćao, mama! Ćao! Pronaći ću mu jako lijepo mjesto. Ovamo vidite, ima kao te rupice da može da se okači. I to je to. Srebro. Čisto srebro, što da vam kažem. To možeš unovčiti. Kad valuta euro sad bude izbačena. Ovo stvarno, moram da vam kažem da ovo nema cijenu i svako ko se bavi YouTube-om, da li bio početnik ili neko ko se već duže vrijeme bavi YouTube-om, ovo kad dobije, to mu zaista mnogo znači i eto, ovo ti daje negdje nadu da guraš dalje, da ideš do tih milion subscribera, da budeš kvalitetan, da snimaš kvalitetnije klipove, nešto što će da zainteresuje ljude i to je to. Tako da ja se nadam da ovdje neće biti kraj i da neću ostati na ovom jednom. Da će tu biti još. I još. Ovo treba izjeći. Što? Why? Ništa, uglavnom, eto, to je to. Ovaj video sam željela da posvetim isključivo samo ovoj nagradi od YouTube-a. Ali eto, kad smo već tu i kad već snimamo... Da vam kažem da je ograda završena, ne skroz, ali ono što se tiče zidanja i to sve je završeno. Danas je bio majstor koji će da radi lim, to jeste da pokrije gore ogradu da ne kisne, jer sada dolaze ti kišni dani, dolazi zima, snijeg i to još da završimo. Posle toga stiže predivna kapija i predivna vrata ulazna. Vjerujem da će vam se svidjeti to ću isto da vam snimam i da ćete biti oduševljeni. I što se kaže, ja sam svoj dio posla završila, obavila i mogu sada da uživam konačno u životu i konačno nemam toliko majstora o kojima moram da brinem. Iako je tu bila mama koja je kuhala kafe, svašta, dodijelit ću ti ovako, ali ću opisati za kafe kuvaricu. I eto i babo koji je isto brinuo i nadgledao, tako da... I Teddy. I Teddy, naravno, koji je lajao, kažu, 24 sata nije dao ljudima da rade uopšte. Marijana i ja smo brinule za radove iz daleka. I to je to. Ne znam što bi vam još mogla reći, a da bude interesantno i da vas zanima. Sve dok imaš mamu i babu, lako je. Tako je, Boga mi, tako važi naprijed, za sve ljude. Samo naprijed. Žao mi da ostavim ovo. Ja bi ovo sad ovako nosila, šetala bi kroz grad. Mislim da ću vam napraviti ovako sad jedan vlog, odnosno neki dobar video, tako kad budem u Beogradu, da vam ispričam neke stvari čisto koje vas zanimaju. Ako je onako pročitate ili u medijima ili čujete na nekom intervju i sad da li su neke stvari tačne ili nisu, ali uglavnom, posvetit ću se dosta YouTube-u, snimat ću vam apsolutno sve, gledat ću i sa Marijanom da radimo neke igrice, neke challenge da pravimo, jer je to jako zanimljivo i bude nama zanimljivo dok to radimo, a bude i vama koji gledate. Biće svašta na YouTube-u. Subscribeujte se na ovaj kanal, ostavljajte komentare, lajkujte ovaj video i eto. Ljubim vas i volim puno i hvala vam što ste tu. Hvala vam za ovu nagradu, jer da nije bilo vas, ja ovo sada ne bih imala u svojim rukama. I baš sam pričala sa Marijanom, sjećam se kad sam objavila da mi je potrebno, koliko je falilo, ono, oko 500 ili 700? Da. 500 ili 700 subscribera je falilo da pređemo 100.000 i ja sam to objavila na Instagramu. Ja kažem Marijanima, joj, ovo će potrajati sigurno dok sad stignu svi ti pratioci. Međutim, nije prošlo iskreno ni pola sata, da. Već smo prešli 100.000 i baš smo ono vrištale, bile smo oduševljene. I eto, znači, da nije bilo vas, ja ne bih ovo sada imala. Mnogo sam vam zahvalna na tome i zato ću zbog vas, a naravno i zbog sebe da se posvetim ovom YouTube kanalu i da to bude kao što je bilo nekad kad sam redovno snimala. Ali eto, kažem vam, imala sam baš dosta obaveza, znate sve šta me snašlo, kakve turbulencije su bile, nisam imala priliku da vam snimam, ali snimat ću vam. Snimat ću vam ono što najviše volite da gledate, a to su te neke moje kupovine,
ne znam, da vam vadim iz kese, da vam pokazujem, želite da vam snimim kako održavam kosu i to ću da vam snimim, to je vas dosta pisalo meni. Da vam snimim kolekciju parfema, da poredam kao od najboljeg, od najdražeg do nekog koji je najmanje drag. I eto tako, bit će svašta nešto. Bit će svašta nešto. Kaže, mamo, taj koji ti je najmanje drag, meni daj. Da. Svašta nešto će da bude. Marijana i ja se sada spremamo. Trebamo da idemo za BG. Nosimo i Tedija. Tedi mora da ide na ultrazvučno skidanje kamenca. Ja sam uspjela konačno, hvala Bogu, da nađem nekog ko može da mu skine kamenac sa zuba bez uspavljivanja, jer ja se plašim da njega uspavam. On je jako mali i njegovo srce skrupt ovako malo. I iskreno ne znam kako bi preživio da ga opet uspavaju. Mada se rade kontrole prije nego što se pas uspava da vide da li bi on mogao da izdrži anesteziju, ali ja ne bih da rizikujem jer on je bio uspavan više puta kad je bio mali zbog tih silnih operacija koje je pretrpio. Tako da, Lila je uspjela da sa svoje smeće nađe ultrazvučno skidanje kamenca. Da, i on neće biti, dođi da te pokažem, malo napravit ćemo iza njega jedan poseban video. Evo meče moje. Mirišljavo stvorenje. Da, skidat ćemo mu znači ultrazvučno bez uspavljivanja i ide na šišanje. Jel' tako, Tedi? Tedi, jel' ideš na šišanje? Ideš da se šišaš, meče moje. Da, zakazani smo utorak i snimat ćemo vam i to. Eto, Tedi konačno ide za BG, malo i mamu da oslobodimo, da i ona završi svoje obaveze koje ima, jer ne može sa njim svuda da ulazi, a on će da bude sa nama tamo, ići ćemo u parkiće, tražit ćemo devojčice neke, da Tedi nađe sebi devojku. Ide u svoj rodni grad. Da, ide u svoj rodni grad, on je rođeni Beograđanin, rođen u Medakoviću, ako niste znali, 6.6.2017. godine sam se rodio, ble! Onda ste me strpali da živim ovde, ja neću da živim ovde. Sad imam 5 godina. Da, ima 5 godina. I još uvijek je slobodan, eto, slobodne djevojke, javite se ovako slatkom dečku. Da. I to je to. Dragi moji, ljubim vas i volim puno. Hvala vam što pratite, hvala vam što ste tu. Rekla sam već, ne znam kako da vam se odužim za sve, osim da vam snimam redovno i redovnije ove klipove. I to je to. Ajde, ovako Maki neka opali jednu sličicu za Instagram. Sliku ili video? Možeš sliku. Čekaj, dugajce. Ajde, dugajce. Ima slatke. To je to, photoshooting je bio u pitanju. Joj, Bože, da vi znate koliko ja volim ovo varošto lenje. Eto, napravit ćemo još jedan video koji će biti vezan za Tedija. I da, zaboravila sam da vam kažem, sutra idem na jedno specijalno mjesto. U pitanju je Filip Reljić, a vi znate šta se kod Filipa radi. Tako da radit ću neke stvari koje imaju dosta posvete. Uglavnom, sve su sa posvetom. I otprilike možete da pogodite o čemu se radi. Tako da će tu biti i Tedi u toj jednoj posveti. Ali o tom potom, sve ćete da ispratite. Ljubim vas i volim i vidimo se. Ćao! Ćao Tedi, Maši! Ćao, vidimo se!